Kako sam ti jebo majku? Jo, i koliko sam ti jebo mater, prvo mi se ceo auto. Pičko, jedna pičkasta. Vidi gde sam, ja jebaću ti mamu. Ja, Kosta. Kosta, Kosta, Kosta. Izbacio si, Kosta. Izbacio si me s mape, retarde, jedan retardirani. Ceo auto mi se okrenuo, ispao sam gore potpuno i onda me resetovo nazad. Još me prevrnuo tri put preko krova. Da li si ti oboleo? Da li si ti oboleo? Kako sam ti se popišao kevu za ovo? Kevu sam ti pišao sam joj usta. Bebni ti, mate. Vidi ovo te, brat. Jedva da vidim posljednjeg, brat. Gledaj šta se dešava. Gledaj šta se dešava sad zbog tebe. Da, ja neću stići nikad. Biću osmi retarde, ja. A ja neću biti prvi. I još ne, i još nećeš biti prvi. Šta je sa tobom? Jebi ga ko probe, pa te spati. Jebim ti mater. Još sam omašio checkpoint! Ne, gotovo, zapravo je gotovo. Ne budeš li bio prvi? Ne budeš li stigao tog linka i bio prvi? Lazaro, u kočiću na parku samo... Ne, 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 nemoj to radiš. Neću ulazim u auto sa ponovo. Nemoj to radiš. Ne. Kako si izletio s pamper slatko? Vidim, ti da vidiš šta mi se sad tek desilo, ti mi se jasno. Šta sad ti sam? Vidi, sad sam, ne izleteo s mapi, izleteo sam iza ovog gornjeg zida. Izleteo sam iz igrice. Iz igrice sam izleteo, zato sam mislio da možeš da skreneš u zid. I sad mi rewinduje već 5 minuta, pošto mi je bugovala igrica. I ponovo sam omašio, brate! I ja sam ponovo omašio, Kosta! Brate... Ja sam i dalje u rewindu! Kosta! Kosta, ja sam i dalje u rewindu, rewinduje mi se i dalje. Mislim da to nije jedini problem koji imaš trno. Nemoj mi reći. Ne, prolaze pored mene drugi, alo. Vidi mi, ti si šesti, mamu, ti jebem bezobrazno. Ti si šesti, mamu, ti jebem bezobrazno, brat, ti jebem mamu bezobrazno. Vidio sam vas sve. Prošli ste pored mene koliko sam iza bio. A mi ćemo, a budemo li morali sad da ponovimo celu ovu mrtvu trku, brate? Celu ovu mrtvačku trku, ovu najbolesniju na svetu, na ovih najkretenskoj mapi, bro. Pogledaj, zimska mapa, vi zimska mapa, pušiš je koji kurva. Joj, bre, Kosta, bre. Joj, Kosta. Da li si oboleo, ti? Pogledaj ovo. DNF, bajo, da ne postoji DNF, imao bi 5 minuta sad ovdje. Jesi ti svestan, pa? Nisi li u top 3, bre? Joj, kako sam te ono jebao za ovo. Ko te jebe kad najde za ovdje? Ja ne znam. Da, samo sti zaleći mene. Treća trka ima. Postoji tri trke. Od kad izgubiš prve dve? Nismo izgubili obe, majmune i jedan. A prvu, drugu. Ne, Kosta, molim te sada mi samo reci da ćeš normalno odvezeš cijelu trku. Pogledaj, nema ni jedan, nema ni jedan komplikovan korner za tebe i za tvoj mozak. Znači, jao, već je iza mene. Nemoj to da radiš, nemoj to. Si retardiran, budem se. Nemoj to radiš. I sad će, evo je krivina na koju ću ja da popušim džoku tebi, vjerovatno. Jebo sam ti mater! Okej, zapravo dobro, budem si mi lepo. Ali ti moraš svakako da se zabiješ u mene. Da. Ti mater.
je normalno led, dobar igrač ko ja. Vidi vani. Ali imamo problem. Srbija me opere, mogu se počešem. Šesti sam. Ne, isto pet. A tu se mi treba da budu. Zašto? Pa, isto ovo da brzo. O, skinuo sam spoiler. Da je veze prvi sam. Skinuo sam ceo brani. Stick with that.